Ne mogu, a da ne pomenem temu koja je jako bolna za staroplaninci, to su porezi. Porezi u selima na Staroj planini su prethodnih 5 ili 6 godina ili već koliko astronomsko veliki. Opet primjer Toplog Dola, gde je meni jako poznato da svaka kuća u Toplom Dolu, ja mislim da najmanji porez plaćaju 25-6 hiljada jedno domaćinstvo, a ima ih i oni koji idu do 70 i 80.000. A nekim čudom se pre nekoliko godina neko smislio u opštini da livade, pašnjaci, strvine, šta još to ima iz podnožju Midžora, treba da budu ista klasa kao livade koje se nalaze u ovim našim ovde selima koje su blizu Pirota i da treba ljudi da plaćaju iste poreze. Verujte mi da seljaci imaju velikih muka, nemaju svi po 20 i 30 goveda, ali imaju velike parcele, velike šume, velike njive i oni sad dolaze u situaciju da nemaju da plate, onda završavaju pred sudom, pred izvršiteljima, skupljali smo pare za par njih kod mene gore nekako da platim, ili jednostavno da odu i da državi poklone svoju imovinu. Mislim da to apsolutno nije u redu, porez treba da se vrati na ono što kako je bilo i nekad, pa možda i čak da se smanji. Šta da vam kažem, jednostavno ja to nije mi jasno kako je neko mogao to uopšte da smisli. Nema smisla prema staroplanincima, nema smisla prema ljudima. Boli me to što niko ne dođe par godina da ih obiđe, ni na koji način, ni na kakvu pomoć, osim kad treba pred izbore da im se dele 2 kila šećera i 2 kila zejtina, tad se neko pojavio i u Toplom Dolu su nazvali da li smeju da dođu. Gore ne žive, što bi rekli ljudi babaroge, gore žive ljudi. Ljudi koji su se borili prošle godine za svoju egzistenciju onako kako su morali, s obzirom da ih niko nije sagledao ni iz opštine, ni iz države, ali želeo bih da napomenem, bez obzira što ja potenciram na Topli Dol, to se odnosi na sva sela. Sva sela imaju iste poreze kao što imaju i u Toplom Dolu, se razumemo, a to je apsolutno neprihvatljivo. Miljana, na kraj tvoja poruka. Pa moja poruka Piroćancima, ja mislim da je došlo vreme. Kao što ste videli, ja u mom intervju nikog nisam pljuvao, za nikog nisam rekao neku lošu reč, ali ja mislim da je došlo vreme da dođu neki novi ljudi. Previše je godina prošlo kako vlada jedna ista struktura, mislim da su sve svoje adute potrošili, da više od asfaltiranja ulica ne mogu ništa dalje da učine, ono što su mogli oni su se pokazali, mislim da treba da dođu neki novi ljudi, da pokušamo da uradimo nešto drugo, da se dokažemo ljudima, ako naravno ne ispunjavamo ono očekivanja birača, onda tu su izbori, svaku doba može garnitura da se smeni, mi pokušavamo na pošten način da osvojimo birače nekim konkretnim predlozima, ne obećavamo brda i dolina, već samo ono što je realno.